krećemo se. I pozdrav svima ljudi, danas ćemo igrati Handcraft i da, tu je drugarica moja. Mikrofon je loš malo. Ne! Svi sam zvagovao. Zvagovao vam telefon. Dobro, uđi ponovo. Ne, ovo je YouTube Creative iz prošle epizode. Ne, joj. Je li to normalan svijet? Jest. Moguće. Da. Tu mi je neki bazen glup. Misliš moj bazen? Pa moj vam. Moj bazen. Aha, znaš što ti je. Da, ovo je moj stari bazen, ovaj ovdje. Daže to ovo vidi. Ovo je njen bazen. A tamo je moja podzemna kuća, kad nemam ono nas. Šta će mi voda? Pa znači ne znaš. Možda si pravi bazen. Pa napravio sam ga. Šta ti radiš? Možeš mi pomoći? Mogu. Jel snima? I u svakoj epizodi moram provjeriti da li snima. Samo da pokažem svoju kuću. Ovo sam nešto bez pravio. Jel to kako se zvučni? Yes. I da. To je najgora kuća ikad. Pišite u komentare da li je najgora ili najbolja. I pišite ako hoćete još ovakvih epizoda i za onu tamo kuću. Da. I čao.